Dobro večer svima, ja sam Branko Topalović, ovo je Tragač. Večeras u gostima imam čoveka za koga kažu da je medijski konsultant, radijski voditelj. Ja znam pouzdano da je lekar, ali je zbog ljubavi prema medijima nekako preodlučio da bude mali čovek iz zvučnika. Iznad svega, neobično mi je bilo da ću to ikad reći u ovoj emisiji, moj najbolji prijatelj, Uroš Bogdanović. Bogdanović, gde si? Imam tremu, čoveče, prvi put. Koliko smo ja i ti radijskih emisija radili zajedno? Hiljade. Sigurno? Sigurno. Danas mi je drago što si ovdje jer hoću da pričamo o tri stvari. Jedna je emisija koju ćemo raditi zajedno posle 100 godina na ovom kanalu. Pa nije posle 100, posle 10. Da. Nula dole, nula gore, ali to dođe to. Druga stvar je, hoću da kao neko koji je najpozvaniji poslednjih godina da priča o radiju u Srbiji, da pričamo o svima nama omiljenom mediju tokom odrastanja, perioda studiranja i tako dalje, i tome gde je on danas i što ga nema i zašto, zahvaljujući tome što ga nema, ima emisija kao što je ova. I treća stvar je, želim da pričamo o životnim stvarima, okolnostima, nepredviđenostima i nečemu što je tebe dovelo poslednjih dana ponovo u medije, u novine, na televiziju, a to nije baš lep splet okolnosti. Život se promeni u trenutku, ti si imao pre svega nedelju dana, požar. Da, nedelju dana. U kome je izgoreo ceo tvoj stan, u kome je bila tvoja porodica u trenutku kada se to desilo. I ja moram da te pitam, iako smo pričali o tome sada kada je prošlo nekoliko dana, kad pogledaš unazad, kako izgleda taj trenutak kad ispred tebe nestaje sve što je tvoje? Izgleda odvratno. Malo sam promukao glas, mi je otišao, ali čuje se sve. Samo taj trenutak ulaska sa policijom i vatrogascem je odvratan jeziv, zato što ulaziš u nešto što je smrdljivo, garavo, dim i dalje tu prisutan, a znaš da je pre sveukupno sat vremena tu bilo sve. Sve gde si provodio najveći deo svog života, dakle, u kući u kojoj živiš, tako da... To je stara predratna zgrada, tako? Da, da. Kogod živi, recimo, u Beogradu, u starom jezgu grada ili u Zemunu, kao ti, u starom jezgu grada, vrlo moguće živi u jednoj takvi zgrada, u kojima su često dotrajale instalacije. Velika većina ljudi, da, da. Pa, stare zgrade su mahom adaptirane. Ljudi kad kupe stan u staroj zgradi, retko ko, izvlači. Sad sam se naučio kako se to zove. To se zove usponski vod od onog sata elektrodistribucije do stana. To je uglavnom stari tanak kabel kad su se sve te predratne zgrade zidale, kada je bila potreba za jednim televizorom u najboljoj varijanti, dve sijalice, frižider i radio prijemnik. I to je to. Nisam siguran ni da je bojler baš bio prisutan u svakoj kući. Drugim rečima, da danas ljudi više slušaju radio, bilo bi manje požara. Da. Opet dođemo pa do toga. Da. I taj kabel koji smo na kraju ustanovili da je on bio glavni krivac je zaista tanji od bilo kog produžnog kabla koji mi danas imamo, a nisu dobri ti produžni kablovi. Dakle, tad je to pravljeno, za te potrebe je bilo dovoljno, ali jednostavno ne možeš ti provući kamion kroz cevod usisivača, mislim, to je to. I to je sigurno vremenom onako tinjalo, otopilo se, šta god da se dešavalo, jer je vatra iz zida krenula onako eksplozivno i nije mogla da se ugasi. Čak i da sam ja ugasio taj plamen koji je izbio iz zida, on bi nastavio da gori. Dakle, sigurno nije bilo pomoći. I veliki broj zgrada i u Beogradu i u Novom Sadu je takav da većina ljudi nije svesna da je u opasnosti. Ili ako je svesno, razmišlja, neće to meni da se desi. Pa koji sve kod nas. Ili ako se desi, znam ja sigurno kako treba da odreagujem i onda dolazimo do momenta da ogroman broj ljudi nema pojma šta treba raditi u takvoj situaciji. Ima ona fraza, treba sačuvati pribranost. Aj, kažem, u stvari, šta se desilo? Ti si sedao u svojoj sobi, obavljao dnevne aktivnosti. Ja sam telefonirao. Bio sam na telefonskom razgovoru. Imam AirPods, pa sam telefon držao na krilu ili bio čak i pored, ne znam gde je tačno bio. Pored mene negde, nebitno je ovaj. Ali preko slušalice sam i u datom trenutku sam video osigurača, pošto su oni tu u dnevnoj sobi na drugom zidu, kako je ugovorni garnitura gde sam sedeo odmah pored tih osigurača. Ja sam uzliku kao vidi vatrica. Ugasit ću ja to, ali naravno to nije moglo.
Treba biti pribran. Mislim da sam bio dovoljno pribran da sam uradio sve što je bilo u mojoj moći, kao što mi je rekao na kraju i vatrogasac koji je bio. E, to što je pravilan sled. Sad neko gleda i kao, ok, razmišlja, ja bih u toj situaciji uradio prvo ovo ili ono. Šta si ti uradio, stvari? Ja sam probao da ugasim. Prvo sam probao, kao što bi svako vodom, nemoguće tu količinu vatre vodom ugasiti. Bacio sam duks, nisam imao pri ruci ćebe, treba ćebe baciti, isto su rekli. Ali taj duks je bio kao ćebe i dovoljno velik, pošto sam ga koristio ono da se ogrnem. On je nestao. Mislim, kako sam ga bacio, tako je nestao. Tako da ni to nije pomoglo. Ne, zapravo, prvo sam sišao da ugasim struju. Pre nego što sam ovo pokušao, sam sišao da ugasim struju. To je ona struja koja je dole... Ja sam na trećem spratu, da, onoj koji smo rekli malo pre, znači kod sata, odnosno kod DDB brojila, i ugasio sam struju u stanu. I bio sam na telefonskoj vezi sa Kristinom, ženom. Znači, suštinski, izvini što te prekidam, ali pokušavam da napravim jasnim onim ko se baš ne razume. Dakle, svako bi za početak morao da zna koja je njegova struja. Dakle, da, u zgradi organ, na toj tabli. Da bi kod mene šta... u zgradi sam verovatno ja jedini koji zna za svaki stan šta je čije. I te osigurače, to su tri osigurača kod svih i ja mislim da su sad i sve zgrade dobile te automatske osigurače. Treba obeležiti, treba napisati bil prezim ili broj stana, šta god. Da se zna, kod nas nisu obeleženi, ali moji imaju stiker i nepogrešivo znam da su naši. Odmah sam ugasio i pitao sam Kristinu da li je još prisutna vatra, kaže pojačava se. E, onda je sve ovo što sam rekao da sam pokušao da ugasim. Nisam uspeo, onda sam verovatno prvi put u životu bio jako odsečan prema njoj. Rekao sam oblači decu, izlazite. Tako da su oni na vreme izašli dok još nije bila velika vatra. Ja sam odmah 193, kako ja znam taj broj na pamet, mislim, vatrogasci, da, verovatno zato što smo mi preko radija maltretirali ljude. Da, 193, posjećamo to, 193, 194, 192, to sve, mora čovjek da zna. Ali recimo super je imati jedan univerzalni broj za hitne kao svuda u svetu. Ja sam pozvao 193 i rekao sam, gori mi stan, gospodska 9, treći sprat. I to je to. I oni su zapisali i odmah su poslali službu. Za to vreme sam ja zvonio komšijama da izađu napolje i oni. Legao sam na zvono, bilo je ono, nije panično, ali vrlo agresivno zvonjenje. I si uspeo sve da nađeš? Da, ali se nisu baš svi javili na to zvono. Jedan komšija je spavao, to smo kasnije saznali, to su mediji pisali da je izvučena jedna osoba iz vatre. Nije izvučena iz vatre, do njega je došao dim. Ja sam izašao nadimljen, sjajan komšija, Marko, na svu sreću nije mu ništa, nije bio ugrožen. Da se to raširilo previše, bio bi i on ugrožen, ali i njega su probudili i izveli su ga. I on je uradio dečko kad je video da je crni dim, uradio sve što treba. Stavio i peškire i otvorio prozor i... Nije se ni nadisao previše dima, tako da... Dim ide gore, dakle, po mogućstvu treba... Znači, dim ide svuda. Crni su sprat ispod, sprat iznad i naš sprat. A više nisu, naravno, sredili smo. Ali dim pronalazi najsitniju pukotinu i to je delovalo vrlo dramatično. Prvi komšija u... Mislim, ne prvi komšija vrata do mene, nego susedno dvorište sa kojim sam suprme. Zvoni telefon i kaže, tvoj stan gori. Rekao, znam, zvao sam vatrogasce. Super je što ti kroz osmeh odgovaraš. Pa ne, šta drugo raditi, mislim. Najbitnije je sačuvano, najveće blago je sačuvano, sačuvani su svi ljudi. Mislim, to je najbitnije. Stradao je samo naš stan i to je to, mislim, materijalna je šteta. Ono što je bez veze i nenadoknadivo je, to su te neke uspomene koje su nestale sa svim tim stvarima. To su slike i slične stvari. Slike, dokumentacija mi nestala skoro sva koju smo imali za stan, za leasing, za auto i tako dalje. Znači, sva ta dokumentacija je izgorela. Za moju agenciju koju imam takođe, sve to što sam vodio je nestalo. Dobro, ti sam minimalizuješ, ali je li tebi okej, moram da ti pitam, je li ti okej, opet ljudima je teško da vizualizuju, je li ti okej da, kada budemo montirali ovu emisiju, stavimo nekoliko fotografija, kako je to izgledalo? Jer ljudi, ti kad pričaš, možda deluje ljudima kao da, ma dobro, mi smo to i onda to znam, to je crno. Dakle, crno, ja sam imao priliku da vidim, to je potpuno crno, kao crna kutija.
Do te mere crno, da crno humorno sam htio da te pitam zašto ste krečili plafone u crno, jer je to toliko ravnomerno crno. Izvini. Da prosto ne možeš da veruješ da do te mere može da... To je skroz crno, da. Mislim. I to je neki specifičan smrad. Nije to smrad paljevine, nije to smrad kao kada svakome od nas se i dešavalo možda nekada da oseti kako gori guma. Mm-hmm. Nije to taj smrad, to je baš specifičan. Osetio si ga, mislim, mm-hmm. to ne možemo da opravimo. Da, to je specifično. Znači, miris ne prenose ni mm-hmm. televizije, ni radio stanice, miris mora da se doživi. Da, i miris ostaje u zgradi i živi sa tobom i ovih dana, jer ti bukvalno svaki dan... Pa evo, dan... to se desilo pre 10 dana sad već, da. Tačno pre 10 dana, sad kad snimamo je 10 dana. Koliko vatrogascima treba da dođu? E, gledaj sad. Vatrogasci su došli ekspresno. Došli su za 5 minuta od poziva, što je fantastično. Ja nisam verovao da mogu tako brzo da dođu. Ali ti si u pešačkoj zoni i sad treba prići. Ja sam u pešačkoj zoni, na trećem spratu stare zgrade. Vatrogasac koji je otišao do trećeg sprata da izvidi je video već ogroman plamen. Mislim, tu su se čula eksplozije, tu su eksplodirali dezodoransi, stakla, mislim... PVC prozori, to je sve lepo. Sve se otopilo se PVC, mm-hmm. znači, to se čuju kao eksplozije. I tom vatrogascu sam rekao, ja u kuhinji imam plinsku bocu koja je puna i otvorena. Onda još brže otrčao da zatvori, svakom učasno hrabrosti, mislim. Ja sam zaboravio prezime, ali u svakom intervju koji sam dao, ja njega pohvalim tu hrabrost. Ja bi sustro se oproštao. Da, on je krenuo u kontrasferu, znaš, kad normalno čovjeku kažeš da je ja bolca, beži u drugom. Ja bih pobegao, mislim, realno, jer tolika boca, to je ona velika butan boca, da je eksplodirala, ne bi bilo zida zgrade ili možda ceo sprat, mislim, to bomba, jače od bombe. Ali on je otočao, zavrnuo i izbjegnuo te tragedije da to eksplodira, što je sjajno. Inače, kao i u većini starih zgrada, na svakom spratu bi trebalo da stoji aparat, ili tako? Trebalo bi. Onda neko to ukrade, nekad od komšija, nekad huligani, nekad redke što god. Redke su zgrade gde sam ja to video. Jako, ekstremno redke, da, što da. Znači da ono što se desilo tebi, suštinski može u bilo kom momentu da se desi bilo kome. A to može da se desi svima, mislim. Čak i kad su nove instalacije, ko ti garantuje da je baš taj izvođač radova koristio dobre žice ili uštedeo malo na kablovima, pa stavio malo manji promer kabla, niko ti to ne garantuje, to može da se desi. Ali ono što znam je da sam imao taj aparat, ja bih to ugasio. Sigurno, jer to nije voda, to je ona specifična pena i to nije ni skupo. I prva stvar koju sam tweetnuo, pošto sam aktivan na Twitteru, je li ljudi kupite aparat za gašenje požara. Eto, to je to. Mislim, na teži način sam naučio da treba imati. Kad ekipa uspeva da dođe do stana, dakle, kad su se nekako probili, pošto je pešačka zona, mada je to... Pa trajalo je. Ustanovili su da im je kratko crevo, pa su ga nastavljali. Mislim, trajalo je, baš je trajalo. I bilo je dovoljno vremena da se požar ugasi, ali nedovoljno vremena da se spasi bilo što u stanu. U sve je otišlo. Mi smo se čuli to veče kratko. Da. Trebalo je da se dogovaramo nešto vezano za emisiju koju sam pomenuo na početku, koju ćemo raditi na ovom kanalu. I tvoja poruka je bila, u stvari prva stvar koju si napisao, bila je ne mogu sada da pričam, gori mi stan, oprosti. Dakle, ti si se izvinio, ne znam da si svestan toga. Ne. Fascinantno. Da, ti je da. Moguće. Ti si izvinio što ne možeš da pričaš telefonom i da ti gori stan. Neverovatno. Onda si napisao poruku, sve što imam je otišlo za 30 minuta. Kako izgleda taj moment kad ti ne znaš ono što će se dešavati u danima posle toga, pričat ćemo i o tome, ali u tom momentu, kako izgleda taj moment kad ti, pošto znam da si kolekcionar brojnih stvari, da imaš neke stvari koje su unikati, rariteti, da ne misle ljudi pogrešno, ne mislim na neke relikvije ili neke, nego prosto u smislu snimci, koncerti, da. Muzika, neke stvari koje si skupljao godinama, neke tehničke stvari koje su tebi negde srcu bliske, poput zvučnika i tako dalje, koje si jurio, i sad sve to odlazi, nestaje, postaje neka masa nedefinisana. Prolaznost života, tako reći. Po šta mislim, tih pola sata jeste trajalo kao 100 godina dok ja nisam ušao. Kad sam ušao u stan i kad sam video da ništa od toga nema, tu me malo puklo. Tu mislim da sam se rasplakao. Mislim da jesam, jer sam ustanovio nema ništa. Ne znam ni šta je nestalo. Mislim, da, sad si pomenuo mali broj stvari koje sam imao.
to su koncerti koje nisam mogao ovde da kupim. Mi nismo ipak veliko tržište, to su mi donosili ljudi sa raznih strana, naručivano. Sve to izgoralo, to ne postoji. Najžalije mi je bilo što su neke slike dece bile samo na hard disku. Ali šta da se radi? Mislim, u datom trenutku znam, nema nazad. Ok, idemo, što je neko i napisao kasnije, u storiju kaže, znajući Uroš, on će zavrne rukave i da krene u obnovu. U radnu akciju, dobro. Ti pa, si uradio bukvalno to posljednjih dana, svaki dan kad god se čujemo, ti si u radnoj akciji. Dakle, radiš u stanu, non-stop si tamo, osjećaš se prosto na taj stan i glas ti je takav kakav smrdim. Je. Smrdim, u prevodu baš ti hvala. Osjećaš se specifično na mešavinu plastike, dima, svega onoga što ti se desilo je ušlo duboko prosto u svaku poru. Kako su klinci? Deca kažu brzo zaboravljaju te stvari, brzo prođu, ali ne mora da znači tako. To mi je još žalije, zato što su oni videli vatru. I Andrej je video i slike na internetu. Mm. Slike su se brzo raširile. Andrej je stariji sin, on je peti razred osnovne škole. Da, Og je mlađi. I Og je video vatru, ali onda im je bilo, a šta je izgorelo? Pa sve je izgorelo. Nije baš sve. Mm. Mislim, sitnice u odnosu na ono što je izgorelo su ostale. Ali te neke sitnice u prvom trenutku su delovale kao premija. Pošto smo se odmah smestili kod mojih roditelja, ajde te sitnice bar da očistimo od gareži, da im damo da vide, da osete da nije baš to tako strašno, iako deca osete, naravno. Budili su se te noći, plakali su, hoće kući i tako dalje. I nekoliko noći za redom su oni imali baš tako neke traume koje jednostavno su očekivane, logične. Sad su okej, vratili su se u škole, to je predškolsko, i funkcionišu normalno. Da, deca brže potisnu te stvari. Njima je te neki primarni šok duži, pa nije, ali... Pitaju oni i dan danas, a jel ćemo imati opet ove igračke, jel ćemo imati opet ovo? Hoćemo, naravno, samo pitanje je vremena. Mislim, prvo treba izbaciti sa šuti garež iz stana, pa onda obnoviti pa razmišljati o opremanju i... Si spavao te noći? Ne. Nisam se pošteno naspavao sigurno tri noći. Mislim, slušao sam decu, razmišljao sam šta, jer u datom trenutku, mislim... Oni su se budili noći, imali su... Poslove koje nas dvojica radimo ne odlikuje baš nešto puno novca. Mislim, nije to da smo sirotinja, daleko od toga, ali nismo ni bogataši, tako, stan, lako ćemo, mislim, nije baš jednostavno. U datom trenutku mi se samo gomilalo frižider toliko, usisivač toliko, veš mašina toliko, špore toliko, znači, sva ta tehnika koja je potpuno normalna da bude, kad se odjednom kupuje, je ogroman udar, toliko para na gomili nema, a onda koliko košta po kvadratu, šta, struganje? Sve, ili... koliko košta po kvadratu, sve. Sve, da. Zapravo je skuplje nego zidanje novog. Treba prvo da se oguli, da se iznese, pa onda da se uradi. Tako da, ja i dan danas ne znam koliko će to da košta, sva obnova. Ali u nekom momentu shvatiš koliko je to sekundarno i koliko je taj tvoj postupak u pravom momentu bio najvažniji, jer pa, je da. Život ispred svega. Dakle, sve može da se obnovi sem toga. Da. Kad se komšije nisu odazivale na zvonu, ja sam ih telefonom zvao. I onda su se javili i izašli su. I najbitnije je to, najbitnije je da niko nije stradao, realno. Mislim, to je ono što možemo da budemo zadovoljni. I ako kažem, moralo je da se desi, ovo je najbolji scenarijo koji je mogao da se desi. Bio bi bolje da sam imao aparat za gašenje požara, sigurno. Ali ako je moralo da se desi i da izgori sve, ovo je daleko najbolje. Apsolutno. Dan, dva posle toga, dok si još u mašini, oko cele priče, zahvaljujući tome što si čovjek iz medija, na nekom portalu se pojavi vest o tome i negde vrlo brzo shvataš da ljudi možda i nisu takvi kakvi često mislimo da jesu, otuđeni, daleko jedni od drugih i dolaziš u situaciju da se prosto iznenadiš time koliko su i dalje ljudi spremni da budu solidarni. Da. Za početak, ono što nismo rekli, ja sam
izašao sa telefonom, jeli, u jakni, sa telefonom gde je baterija pri kraju. Pošto sam aktivan na društvenim mrežama, pošto sam znao da će se pojaviti slika požara zgrade u kojoj živim, i pošto me stvarno dosta ljudi zna i oni su na društvenim mrežama, ja sam samo ostavio status: ljudi, Kristina, deca i ja smo dobro, stan je izgoreo. I to je to. Ja sam rekao, to je napisao, dobro smo, kao što sam rekao, i to je krenulo da se deli ludački. Zbog posla koji radimo, ima puno i kolega koji su odma i pozvali da objave priču, ali zapravo su Maja, moja sestra, odma slike digla, fundraising kampanju na PayPalu, i Žare, znaš ga, prijatelj, koji mi je tražio da mu dam broj računa, nisam mu dao, našao ga je negde, i oni su objavili odmah kampanju za skupljanje novca. I to je pokrenulo lavinu. I to je ono što si rekao, opet sam punio portale, ne zbog zezancije, nego u hronici, srećom ne crnoj. I tu su javili ljudi iz celog sveta. To je neverovatno. Mislim, prijatelji... neverovatno, mislim, ja ne mogu da sada skupim dovoljno reči da se svima zahvalim koji su ili poslali neki novac ili došli, i ono što je najlepše, poslali reči podrške. To je nešto najlepše. Ja nisam stigao svima da odgovorim koliko toga ima i ne znam da ću ikada stići da odgovorim svima. I izvinio sam se isto na društvenim mrežama što ne mogu svakome ponosom da odgovorim, ali to je neverovatno. To je zaista nešto što me je oduvalo potpuno i mogu da kažem, daje mi tu psihičku snagu da ovo izguram baš kako treba, i zato sam non stop u stanu da to pokažem da može to brzo da se nadoknadi i da se vratimo u neku normalu. Dobro, ja sam ti rekao zašto se to dešava i stojim iza toga. Dešava se zato što si ti takav čovek i takav karakter. Ja nisam siguran da se meni, ne daj Bože, desilo nešto slično da bi situacija bila ista. Dakle, hoću da ti kažem, i mnogi ljudi koje znam. Bila. Dakle, ti da, ali pazi... Bila bi za sve. Ljudi imaju... Se, pazi, vidi se, kada je neko kvalitetna ličnost, ljudi osete potrebu da se nađu. I ovo je stvarno onako specifična situacija gde neko koga po 10-15 godina nisi bio prilike da vidiš i da čuješ i osetio potrebu da ti se javi. To su... jel ti se promenio? To me zanima. Ti se promenio taj uštogljeni stav da su se ljudi otuđili, ohladili jedni od drugih, da je pandemija učinila da više nemamo ni fizički, ni emotivni... Ma jeste, jeste upravo to, mislim. Ja sam neko ko slovi za emotivno retardiranu osobu. Ja sam se na te poruke toliko isplakao kad vidim da neki ljudi, mislim, to je neverovatno, znači, to te pukne bolje nego bilo šta. Znači, kakve droge, kakve se priče. Znači, to je neverovatno, stigne poruka, ne znam te, na izvodu iz banke, kao, ne znam te, ali po porukama, komentarima vidim da si dobar čovek, ovo ti je za oporavak i uplata od nebitno koliko, znači, potpuno nebitno, ali u opisu toga piše, znači, prosto neverovatno, i kako odreagovati na to? Evo, ja ću ti reći kako odreagovati. Ovo je moja emisija, pa ti možda se ljutiš koliko hoćeš. Znam da ti to ne voliš, ali ja ću da kažem sledeću stvar. Dakle, pošto je ovo YouTube specifična platforma, ja ću da pozovem ljude koji ovo gledaju da ukucaju tvoje ime, Uroš Bogdanović, da ukucaju požar u Zemunu ili požar u Gospodskoj ulici. Izaći će brojni linkovi, brojni tekstovi na raznim portalima, u okviru kojih je broj tvog računa. Mi ćemo vidjeti da li u opisu možete staviti, pa ćemo staviti i u opisu ovog videa. Svako ko bude želeo da se priključi tome da se tvoji klijenti što pre vrate svoje kući, koliko god je u mogućnosti, bit će prava stvar. Znam da ti to ne voliš, ali... Ne potrebe, mislim... I znam da si u svim intervjuima koje sam čitao istakao
A, iako tvoji klinci sada nisu u svojoj kući, ti si istakao, ej bre, ljudi, pa kao ima toliko ljudi koji imaju pomoć potrebnije nego da, meni. Absolutno. Ne, veruj mi, tebi je sada potrebnije nego bilo kom drugom. I... Nije, ima bolestne dece, čoveče. Slažem se. To je posebna priča i o tome ćemo u jednoj od onih naših emisija, ali možda? Da, da, dobro. A, ja vam se zahvaljujem što ćete to uraditi, a sad ćemo preći na drugi segment priče, jer Uroš Portale, kada budete kucali njegove ime i prezime, je godinima unazad punio nekim potpuno drugim stvarima. Najčešće crno-humorne reakcije na stvarnost koja nam se dešava, razne humorom, da kažem, obojene minijature koje su postale viralne, što kroz tvoj rad na radiju, kao host programa koji je bio pre svega humorističkog karaktera, što kroz tvoje tekstove kao jednog od autora na Newsnetu. Dakle... E, da, dobro si rekao, moram da te prekinem. Drugari iz Newsa su genijalni. Oni, upravo taj račun koji si pomenuo, svakog dana objavljuju i rade, tako reći, reprizu mojih tekstova uz opis. Zasmejavao vas je godinama unazad, potrebna mu je vaša pomoć. Znači, svakog dana oni na Newsnetu izbace to i njima se, znači, beskrajno zahvaljujem i mnogo mi je drago što sam deo te ekipe. Sjajni su, stvarno. I to je poziv da ljudi pročitaju neki od tih tekstova i prisete se nekih poslovica. Ja sam zaboravio, ja sam umro od smeha za neke te reku, jebote, ja sam ovo pisao, znači, nevjerovatno. Danas su, ne, juče su pustili Hilti mnogo bolje radi vikendom ujutru. Tako da to je nešto što i mene sad čeka, verovatno. Verovatno, da. Mene je dočekali juče, ali bio je ponedeljak, ali znam šta je. Ali, nije prijatno bilo kog da. Da, ali taj tekst sam napisao kao frustraciju, jer je u nekoj zgradi, u susjednoj ulici, pošto se leđima graničimo sa Zmajovinom ulicom, neko je samo vikendom ujutru Hilti rokao, kada je Ogi bio beba, to je neverovatno, mislim, to... To je zvuk koji se pamti. Koji još tekst pamtiš? A pamtim ja mnoge svoje tekstove. Da je vegan slučajno pojao crva iz jabuke, meni jako drag. Jako nije baš nešto preterano zapažen na njuzu. Švajcarac da je razbio kamen u bubregu na našem autoputu. To je isto nastao kao frustracija kad smo se vraćali iz Austrije kolima. I kad smo ušli u Srbiju, krenuli smo da skačemo. Sad su popravili put, stvarno je dobar. Tad je bila rupa do rupe i rekao, ovde i da spavaš, osjetit ćeš kad si se vratio u kući. Da, sam to napisao. Za taj tekst je došla slovenačka televizija da snimi prilog. Tako da, ima tekstova, ja kažem, ja se ne sećam koliko... I ti pišeš za Newsnet, boga mi, od početka, od 2010. Da, sećam se, radili smo zajedno na radiju i ti si mi pričao, ima jedan portal do koji je kao, ba tako. Ali kao pišu super tekstu, ba tako. I to je već posle godinu dana postalo super popularno. Manje od godinu dana. Dejan je 10.10.10. pustio prvi tekst. I digao je taj sajt i ja sam igrom slučaja, pošto ti znaš da sam online stalno, to video odmah. I na kraju tih tekstova prvih meseci je bilo ukoliko želite da budete deo ekipe. Čovjek je pozvao. Pozvao je ljude koji isto razmišljaju. Ja sam skuckao nešto, poslao mu. E, ovo je cool, ukačim ja na sajt. I onda smo se videli i upoznali krajem 2010. I tako se okupila manje više cela redakcija. Mislim, baš spontano, svi smo mu poslali tekstove. Ja sam pridruženi član. Mislim, postoji ekipa koja je stalno tu i sad su i naplati u Newsnetu, realno. Ja sam neki spoljašnji član, ali stalni član redakcije. Tako da, nas koliko? Sad desetak je tu, možda malo više. Ti si ušao u medije mnogo pre Newsneta, pre svega na radio. Rekao sam na početku priče, ti si suštinski lekar, jel? Mislim, to je po... Ma nisam lekar. Pa moj, na neki način jesi, kad god imam neki problem, ja se zovem, makar hipohondrija je bilo pitanje. Ne, nisam. Ali otac ti je lekar, stric ti je lekar iz lekarske familije, to si studirao, to si želeo da budeš. I onda... su te popalili mediji, odnosno radio, i ta ljubav prema... Pa nisu, tokom studija. Ulaznica u medije si mi bio ti. I to sam već nebrojeno puta kad su me zvali da me pitaju zbog radija. U radiju sam neku priču napravio, ajde, pomenut ćemo je možda. Ja sam slušao tvoje emisije i te 2003. tako negde. Četvrta. Treća, četvrta.
sam ti rekao, ajde da se čujemo, da se vidimo i ti još luđi koji si pristao to, da čuješ neku ideju dobro, koju imam. Dobro, znači su stvarno bile specifične. Da. I tako sam ja ušao na radio. I to je nešto što je bila luda sreća. Mislim, verovatno bi me otkačilo i svi voditelji u gradu da sam se javio, ali eto, neka karma se desila. A što ti radio bez rima? Pazi, ljudi obično kad hoće da budu na medijima, hoće na TV. To, svi kao danas. Mene TV ne zanima. Da, mislim, znam. Što ti je radio bio zanimljiv? Kao mediji? Kao klinac sam pravio radio emisije. Stalno sam ja nešto oko zvuka, bavio sam se muzikom, mislim, neku ruku se bavim i danas muzikom, ali... Kad smo se upoznali, ti si komponovao, imao svašta. Si neke svoje autorske pesme i bila ti je jedna od želja da se pojaviš na Bioviziji. Da. Tako? Konkurisao si čak jednu, je li? I više puta, ne? Moguće. Bio sam nešto i ko autor ne, ili kasnije... Ili si na radiju snimao neku pesmu s namjerom da konkuriš sad, da li si, ali da. To ti je bio jedan od snova, tako? Da, mislim, da. To je bilo ono kao klinački zapravo san da sa bendom se nešto napravi, da bude mi deo te Eurovizije koju smo svi gledali kao klinci, jedini muzički show koji se čekao godinama je bila Eurovizija. Tako da, radio je spoj svega toga. Muzika, priča, zezanje, sve to mi je bilo super i tako sam zapravo i došao. Ali neće razumeti klinci ovi današnji kad kažemo radio je bio super, baš najbolje o čemu pričamo, jer pa verujem da im zvuči kao užasno dosadna stvar, kao radio, kao sedi pa priča. Pa neće, zato što radio gubi trku i radio ima samo jednu priliku da se vrati i da bude mainstream mediji. U svetu je radio standardni medij i jako kvalitetan i radio se i kod nas izuzetno lepo sluša, ali nema tu moć koju bi trebalo da ima. Znači, slušanost radija je jako visoka. Po svim parametrima, po svim istraživanjima, preko 80% populacije sluša radio. Ali to negde škripi, jer ti kad imaš toliku količinu ljudi koja sluša radio, a sve ukupno radijski kolač u jednoj zemlji koja ima 7 miliona, koliko ima Srbija? 7 miliona? Pa 7, da. Radijski kolač je 8 miliona evra na godišnjem nivou. To je jako malo, a jer je televizijski preko 100. Znači, ne može da bude manje od desetina, dvanestina televizijskog kolača radio. To nigde u svetu nije ta situacija. Drugim rečima, uprostimo, mala je šansa da radio opstane u tim tržišnim uslovima. U trenutnoj situaciji je jako mala šansa. Trenutna situacija kod nas nije dobra. Napolju je bolja. Napolju se više ulaže, više se sluša. I ima više radijskih ljudi. Kod nas to nije. Ti si, pazi, i tih godina kad je radio krenuo da se menja, kad su prestali da postoje ti, da kažem, programi gde se više priča, već je nekako sve malo postajalo šablonizirano, ti si našao način da kroz tvoj Uroš Bogdanović show, podsjetit ćemo ljude koji su slušali prvo na Radio Indeksu, kao jutarnji program, pa kasnije na Radio Laguni, kao popodnevni program. Radio Laguna je na neki način tvoj potpis, suštinski, kao nešto što si ti kreativno osmislio, podigao pa, na noge i učinio prepoznatljivim. Da, vrhunac karijere. Tako radijski. Je. I sad negde, mnogi od tih stvari su opet postale viralno vreme kad je radio postao hladan. Onako, informacija, muzika. Ti si se i dalje, da kažemo, narodski zajebavao na radiju. Šta pamtiš od tih stvari koje su tako postale hit, zbog kojih su ljudi odlučili da naprave neki prilog o tebi na televiziji, da pišu o tome i... Pa nisam ja otkrio toplu vodu. Sve što smo i ti ja radili zajedno, to je nešto što je i pre postojalo. To su telefonske zezalice, to su parodije, to su neke kratke, dramske, radijske forme. Uglavnom, kvalitetan sadržaj. I to je upravo ono što pričam sada po svim skupovima stručnim, po konferencijama. Radio ima jedinu šansu da konkuriše kao medija koji ima dobar sadržaj. Sa muzikom ne može da konkuriše drugim kanalima za dostavu sadržaja, odnosno Deezeru, Spotifyu koji su u Srbiji dostupni, Tidal takođe. To su muzički servisi koji imaju muva u studiju. Da. Što bi rekao Tijanić, šta će muva ovaj? Da. Komunac. Da. Znači, ti muzički servisi imaju veštačku inteligenciju. I ti u svakom trenutku možeš da odabereš playlistu prema svom raspoloženju. Da, znači, jednoj osobi. To je personalizovano, fantastično. Oni imaju toliko podataka o svakom korisniku i veštačka inteligencija može da u svakom trenutku napravi najbolju moguću playlistu za svakog ponaosob. To radio ne može. Znači, FM radio to ne može.
ne može ni internet radio. Gde je linearna dostava sadržaja, ne može. Ona koja se u trenutku na ličnom nivou menja, znači personalizovanom, to su ti streaming servisi i to je pobjeda što se muzike tiče. Dakle, tu smo otpisali. Što se tiče sadržaja koji se na istraživanjima pokazuju da su jako zabavni i jako zanimljivi radijskim ljudima, a to su vesti, vremenska prognoza i stanje na putevima. Pa ni tu radio više ne može da konkuriše. Svi imamo ovo i ti pogledaš vremensku prognozu ovde, kad tebi odgovara i kad tebi treba. Dakle, na radiju je to samo zbog sponzorstava. To više nije toliko uticajno. Vrlo je logično. Onda, sledeća stvar, nagradne igre. Radio imao dobre nagradne igre, dobre nagrade. I u Beogradu su bile radiostanice koje su poklanjale kule i gradove. Poklanjali su u to vreme jako skupe nagrade. To su bile hiljade i hiljade evra, to su bili skuteri, čak mislim da je neka radiostanica i auto poklonila. Tako. Jeste. A mi danas imamo youtubere koji odu u prodavnicu i svakoj osobi koju snime poklone po 20.000 dolara za kupovinu u Americi. Evo mi kod nas, oni koji se razbacuju tako parama. Tako. Idu po Knez Mihajlovi i daju par hiljada ili par desetine hiljada, ko možda drugi najviše sklekova ili što već. Da. Dakle, i kod nas već to postoji. Koja radiostanica danas može na dnevnom nivou da pokloni 10.000 dinara? Nijedna, ni nacionalna. Dakle, i takozvane nagradnjače ili ti nagradne igre, odnosno nagradni kvizu i kako god ih nazovemo, ćao, radio nema više ni tu šansu. I šta ostaje? Ostaje sadržaj. Znači, sadržaj sa kvalitetnim ljudima. I to je upravo taj kanal koji sam ja koristio na radiju godinama. I zajedno što smo koristili, što kao Stress Buster, što kao Mr. Telo, što kao Indeksovo pozorištance, pa Indeksovo pozorište, što kasnije ja kao Uroš Bogdanović show. Znači, to je sadržaj koji nije nastajao ad hoc, kao aj mi super se zezamo, jeste nama to bilo zezanje. Ali mi smo realno za svaki minut programa koji smo to vreme kao klinci pravili, trošili po sigurno 20 minuta za svaki minut pripreme. Imali smo pripremu. I to je ono što ljudi neće da ulože. Znači, hoću sad i odmah i hoću instant slavu. Ne može. Mora da se gradi. Dakle, sadržaj je jedino za radio mogućnost da ponovo privuče publiku i to naravno formatiran radio, a formatiran znači da zna šta radi. A ne reći ću vam za 5 minuta, nego formatiran radio znači imam jasan biznis plan. Reći ću za 5 minuta, to je u skladu sa ovim portalima danas, kao desilo se ovo, a onda je uradio ovo. Da. Eto, to su ti naslovi kao... To je debilizacija radija, tako mi se i zove jedan tekst na mom blogu, debilizacija radija. I vrlo sam ga brzo napisao i sa uživanjem, zato što je to sve upravo ovo što sam rekao. Hajde mi sad da potpuno batalimo sve što smo nekad znali o radiju, da kažemo samo muzika i samo najavljujemo, odjavljujemo pesme i reći ću vam za 5 minuta koja će pesma biti za 5 minuta. Mislim, nema poente. Da, kao da ne možeš samo pustiti tu i tu pesmu istog momenta, na bilo kojoj od aplikacije ili uređaja koje imaš. Da. Rekao na početku da si medijski konsultant, rekao si taj blog koji pišeš i tvoj sajt su mesto gde ti ljudi celog regiona pronalaze i postoje brojne radio stanice u okviru naše zemlje i okolnih zemalja, pa boga mi i šire od toga, koje su te angažovali da im pomogneš da nađu taj svoj takozvani format ili da se prilagode istom i slično. Šta je tvoje iskustvo za sve te godine rada i podizanja tih silnih radiostanica? Hoće li opstati taj radio kao mediji ili hoće. Će se... Hoće, opstaće. Ja kažem da vreme radija tek dolazi. U jednom trenutku će vlasnici skapirati da imaju nešto što im preživljava i da li blago negativno ili blago pozitivno posluju, uglavnom to je oko nule. To nije ozbiljan biznis. A tamo negde vidiš da radiostanice zarađuju ozbiljne pare i onda će rešiti kod nas, čekaj, hajde majkomu da vidim šta ja to treba da investiram da bih počeo da zarađujem i počeo da privlačim ljude. To će se desiti. Jer se radio sluša u kolima i slušat će se u kolima i jedina opasnost koja nam vreba su connected cars, kada bude svaki auto imao neograničen internet i u srednjoj klasi automobila ugrađen neki prijemnik koji može da bira podcast, pa recimo tragača da može da klikne, da sluša, ne mora da gleda i da izbinđuje sve epizode.
ali da to bude dostupno i da bude besplatno, e tad radio možda može da se zabrine i na konto onoga što sam rekao sadržaj. Mm-hmm. Do tog trenutka nema da razloga da bude radio kao industrija zabrinuta za svoj opstanak. Jer ti u kolima ne možeš ništa drugo da radiš osim da slušaš radio ili da telefoniraš preko handsfree-a. To je to. Jel to znači da, zato što više nema onda takvih emisija kakve smo mi volili da slušamo nekada, pa da ih onda samim tim i radimo, jer mi smo zezali ljude telefonom, zezali smo državne institucije, zvali smo da proverimo sve zašto nam se činilo da je čudno u društvu ili drugačije, mi smo zvali da proverimo. Zašto je to tako? Kako to? Jel može, ne može? Ako bi neko zvao radio, kao što su ljudi nekada zvali radio da naruče muzičku želju ili šta god, mi smo i od toga pravili sprdnju. Pa naravno. Dakle, sve što je bila naša realnost, mi smo od toga pravili sprdnju i tako nekako formirali taj naš radijski program. E sad više nema tih emisija gde ljudi uveče kao studenti nekad slušaju radio, pa nešto se neko javlja, pa nešto pita, pa nekoga pozove i slično. Je li odgovor na to nastanak onoga što danas zovemo podcastom i ono čime je sad preplavljen YouTube, dakle emisije tipa ove, samo što vizualno više liče na radio, dakle danas gledamo radio, više ga ne slušamo. Je li podcast odgovor na to što ljudi žele da slušaju radio, ali im ga niko ne da? U neku ruku da i u neku ruku ne. Podcasti su kao blogovi usko specijalizovani. Podcasti su formatirani. Mm-hmm. Ti jako dobro znaš na svakom podcastu šta možeš da dobiješ. Ti kad pogledaš 5-6 epizoda Tragača, ti znaš šta ćeš dobiti. Ti kad pogledaš 5-6 epizoda Pojačala, znaš šta ćeš dobiti. Znaš Nagelastu šta ćeš dobiti. Sve su to neki podcasti koji imaju svoj video moment, ali imaju i audio formu, mm-hmm, i mogu i da se slušaju, jer što bi neko gledao sad na Zvojicu, može sve ovo da sluša, realno... Pa, nisi ukao stomak, tako da... Jesam čoveč, da. Trudiš se. Da. Znači, podcasti su sadržaj koji je formatiran, a radio nije formatiran, mm-hmm, još uvek. Mi imamo jednu radiostanicu na 10 različitih načina u Srbiji. Kad bi imali formatirane radio stanice, opet kažem, format nije, reći ću vam za 5 minuta, radio bi bio uticajniji u Srbiji. Dakle, nisu odgovor, to se jednostavno preselilo. Podcasti su neki novi kanal komunikacije koji je sjajan, gde ljudi slušaju zato što žele da slušaju. Nisu slučajno nabasali, nego žele to da čuju, žele da odgledaju koliko ima video forma i to je to. Isto tako si i radio slušao. Ja nisam slušao ideju na koju si ti radio pre mene zato što, eto, bila je. Ne, nego zato što sam želeo da slušam. Mm-hmm. I slušao sam emisije koje želim da slušam. Šta, kad danas biraš šta slušaš ili gledaš, jel bi izdvojio nešto? Meni danas toliko zvoni telefon, ne zato zbog ove situacije, nego generalno ja sam u kolima na telefonu. I ja ništa ne slušam. Slušam radio stanice koje moram da slušam, jer sarađujem sa mnogima u regionu, mm-hmm, u Srbiji, samo sa signalom u Novom Sadu, i to slušam ono što moram, slušam zbog analiziranja. Da, moraš da pratiš da program, tako. Da. Mm-hmm. Ne slušam da bih uživao, nego slušam da eventualno ispravim neke greške ukoliko postoje, mm-hmm, i da pohvalim ono što je bilo dobro. Tako da, radi odavno ne slušam da bih uživao. Radiš i sa stanicama u Crnoj Gori, sa stanicama u Republici Srpskoj. I u Federaciji. U Federaciji i odnedavno... Odnedavno su te i Britanci zaangažovali za nešto što je takođe regionalni consulting, ili tako? Da. Radio ti ne da se pomakneš od njega. Koji ne želim, meni lepo u radiju, ja volim radio. Sad mi kaži, ne znam da li te raduje, ali mene da, što ćemo raditi, kad već govorimo o tom podcastu, nešto što bi trebalo da liči na sve ono što smo radili nekada na radiju, što je potpuno drugačije od ove priče večeras, koja je ozbiljna i treba da bude ozbiljna. Pa, raduje me. Ja sam dan pre snimanja ovoga gostovao na jednoj internet radio stanici i mnogo sam uživao, kao što ovde uživam. Meni nedostaje mikrofon. Svi smo mi koji smo bili ispred mikrofona egzibicionisti, malo volimo da budemo u programu. To ti radio bio sjajan, možda biš ispred mikrofona u gaćama. Da, zato ga i volim. Tako da, nedostaje mi, stvarno mi nedostaje. Ja sam poslednji put u programu bio 2015. Realno. Mm-hmm. Što ne znači da nisam ništa radio, pisao sam i za news, pravio sam neke prilogije, zezancije. Tokom korone sam napravio tri neka
YouTube klipa koja su bila viralna, tako da sve to što sam radio sam ja nastavio da radim i dalje, samo ljudi nisam radio. Ljudi preko društvenih mreža prate, kada ukucaš Uroš Bogdanović na Google-u, odmah će te odvesti na te tvoje kanale i na razne stvari. Uvek dominantno humor, osim ovoga što se desilo poslednje. Da. Uglavnom će biti zezalice ili nešto ozbiljno radio. Pošto i to kad upišeš ime i prezime, ali pre par dana se pojavio na jednom portalu, mislim Nova S, doktor Uroš Bogdanović iz urgentnog centra. Svi su mi slali, jesi ti počeo da radiš? Znači, dobio sam bar... Konačno batalio li tvoj radio? Dobio sam, da, bar 20 poruka, jesi ti to počeo da radiš na urgent? Ne, nisam. Da. Ja imam, kad kucaš u Google-u, pa čovjek koji se zove prezir kao ja je sveštenik. Eto. Pa sad venčanja, sahrane, opela, sve radi čovjek koji se zove u tom košu. Kako bi voleo da izgleda? Mi se dogovaramo, stalno i pričamo o tome, ali ajde da bacimo onako mali tiz. Šta ćemo da radimo sve? A mi ćemo da napravimo nešto što niko nije radio. Mi smo već nekoliko puta probali. Mislim, ono što znamo, izgledat će spektakularno. Napravili smo tri probe, do sad i nijedna nije uspela. Nijedno nismo objavili, nijedna nije uspela, nego nismo objavili zato što želimo da to stvarno bude super. Želimo da se zezamo, želimo da to lepo izgleda, da lepo zvuči, želimo da bude uživo. E, to je ono to što... To je suština, da. Da. I da. To je nešto što u ovom trenutku nisam siguran da u toj meri neko radi u regionu. Želim da uključujemo ljude, da imamo što audio, što video sagovornike, što... da kažem, običan svet, neobičan svet, možda neko ko je nepoznat, isto tako i poznate, da imamo i u studiju goste i baš ono da se lepo zezamo. Dakle, sve što su aktuelne ili neaktuelne teme i svi ljudi koji imaju neke interesantne priče, potencijalno će sedeti negdje između nas dvojice. Da. A svako ko to gleda, moći će da nas pozove i da kaže šta misli o tome, jer nema više emisija gdje ljudi mogu da pozovu i da kažu nešto uživo. Nema. Makar i mi spustili u stilu Olje Bećko i slušalicu odmah prema što se jave. Da, to ćemo moći. Sve smo pripremili. I krećemo posle nove godine. Da. Da. Druga polovina javna. Dobro. Naš kolega Šone, koji sedi za jedna od ovih kamera, me pitao, ali hoćeš da ispričaš svoje iskustva kad se čovjeku desi nešto tako zanimljivo i bolno kao što se desio tebi taj požar, pa onda mora igrom slučaja da se susreće sa raznoraznom administracijom, kao što je odlazak u Telekom, odlazak u Telenor, odlazak od ovog, od onog. Pa mu je bilo mnogo zanimljivo šta si sve prošao do momenta dok nisi tvitno. Jel bih htio to da ispričaš ili... Pa ne, stvarno, mislim, prvo, u Telekomu ima sjajnih ljudi. Ipak ima sjajnih ljudi. Ali, šta da ispričam šta se sa njima desilo? Da, čisto u uvertiru da damo. Prosto, s obzirom na požar, nećeš moći da budeš u stanu nekoliko meseci, nećeš moći da koristiš uslugu interneta, kablovski i ostalog, i otišao si s njim da zamoliš da to pauziraš. Da, nije preskup taj paket koji ja imam na Telekomu, ono nije jeftino, što bi plaćao. U ovom trenutku, apsolutno. U ovom trenutku, kada je bukvalno ono, svaki dinar bitan, potpuno je logično da odem kod njih da kažem, ljudi, neću koristiti uslugu zbog više sile, te i te, jer možemo da pauziramo na nekih 5-6 meseci dok se ne vratimo u stan. Sve je izgorelo. I momak koji radi, onako, verovatno me sa pola mozga slušao, kaže, a morate da vratite opremu, ja započnem se smejem. Rekao, vi niste čuli, meni je sve to izgorelo, ja niti imam opremu, niti imam struju, mislim, aha, morate molbu da pišete. Ja pitao si, kako ćete da donesem, u pepelu ili u kesu? Da, hoćete u karton, u kutiju ili u kesu da donesem. Morate da napišete molbu, ja sam napisao molbu. Sutradan me zove žena iz Telekoma i opet isto, kaže, vi morate da vratite opremu ukoliko želite da raskinete ugovor. Mislim, reko, ne želim da raskinem, jeste vi pročitali moju molbu? Jes, pročitala je, kaže, ja vam govorim kao kompanija, ja vas kao čovjek razumem, ali jednostavno mi proceduru za ovu situaciju nemamo. Ja reku, pa dobro, ali možete da ju uvedete? Mislim, potpuno logično što bih uradio i na radiju, na primjer, ali možete da ju uvedete? Ovo je ta situacija kad mi na radiju uzmemo i kažemo, ma daj, nemoguće da nešto ne može. I onda besumučno zovemo tu, na primjer, ustanovu, praveći sprdnju od celog događaja, dok na kraju neko više od nas ne kaže, ok, može, uradit ćemo. Tako je.
manje više tako bilo, s tim što mi smo tada imali naš sajt, Facebook nije postojao kad smo to radili na radiju, Twitter također nije postojao i mi smo imali radio samo. I imali smo sajt koji smo dizali, ono kao GeoCities, Angel Fire i slično. Ja smo mi kačili slike, ali to je bilo to i to, ako imalo 10%, to je bilo super. Dakle, koristili smo radio. Sada ima i drugih kanala. I šta se desilo? Ona mene zvala i rekla mi je, takvi i takvi su uslovi. Uglavnom, ukoliko ja želim da raskinem, moram da platim penale, jer sam pod ugovornom obavezom. Rekao, ja ne želim da raskinem, ja želim da pauziram, ali dobro, nema veze. I ja okačim na Twitter. Napišem isto to što sam ponudio onom momku, rekao, poštovani MTS, ja se izvinjavam, ja ne želim da plaćam odštetu, ne želim da raskidam ugovor, ali ako imate eksperta za prepoznavanje opreme, molim vas da ga pošaljete na adresu i okačim sliku šuta, gde je stvarno njihov ruter. Rekao, ako može da dođe da pronađe, ja ću drage volje da vratim, jer ne želim da plaćam penale. Ja mislim da je to posle pola sata ceo Twitter video, otprilike. To je otišlo u takav viral, gde su me dve nezavisne osobe, verovatno iz višeg menadžmenta, sjajni ljudi zvali i fenomenalni su i završili su. Dakle, ja sam od MTS-a dobio pauziranje usluge dok se ne vratim u stan. Tako da, na ovakav način sam uspeo, ali zvaničnom procedurom ja nisam uspeo to da završim. Čovjek mora da bude vispren, mora da bude uporan i mora koristiti današnje kanale komunikacije. To su društvene mreže više. Dakle, otići na šaltere, kucati, lupati, dakle, ne, ljudi moraju da se probude, suštine u drugom pristupu. Da. Ali opet, možda neko drugi ne bi uspeo to na Twitteru. Ja ipak imam ljude koji me prate, koji su malo uticajni, pa oni kada to retvituju ima veću težinu nego da je neko drugi. Tako da i ta grupa ljudi koja te prati na Twitteru nije baš beznačajna stvar. I nije beznačajno kad znaju moj portfolio, kad ja tako nešto tweetnem, onda će da odreaguju. Ja ću sad da te ostavim da ideš svojim klincima, jer si ceo dan u kući, saniraš ono što je moguće sanirati i mimo toga radiš tvoje poslove kako bi obezbedio njima egzistenciju. Drži se, znaš da smo svi uz tebe i znaš da će to sve da bude okej. Okay, a mi ćemo uskoro da se zezamo u našem podcastu. Vama hvala na gledanju, još jedan vas pozivam da ukucate ime mog prijatelja Uroša Bogdanovića, da pročitate, ako do sad niste, šta se desilo njemu u požaru u kojem mu je izgoreo stan u Zemunu u Gospodskoj ulici. Na bilo kom linku koji pronađete, vidjet ćete i način na koji možete, u skladu sa vašim mogućnostima, da pomognete. Hvala na gledanju, vidimo se. Like, subscribe, share, to si zaboravio. Toliko su mi teške reči, lovim jezik. Like, subscribe, share. I da, malo da zaboravim, ako vam se dopalo ono što ste videli, nama bi značilo da kliknete na subscribe, da šerujete ovaj video ili da ga lajkujete. Napišite komentar, pa čak i ako vam nešto nije bilo okej, nama je to u redu. Vidimo se.